Ok, može. Dobro večer, završena je utakmica 15. kola Arko Super Lige. Partizan je protiv Dubrovčice slavio jednim golom razlike. Na konferenciji su tu igrači i treneri obeju ekipa. Prvo će se vratiti igrač Partizana, Matija Pižurica. Matija, izvolite. Prvo da se zahvalim domaćinima na gostoprimstvu i pokazali su da jedan ovakav ambijent, da jedan ovako može se igra rukomet u Srbiji. Svaka im čast na domaćinstvu i prije svega na igri. I mislim da je ovo najteže sigurno gostovanje koje ove godine će imati svako. Tako da bih čestitao na gostovanju, na jednom htjenju i svaka čast publici koja je došla u velikom broju i našim njihovim navijačima. Svaka čast i igračima Partizana, odnosno mnogim sve igračima. Mislim da smo na jedan veliki način poželjeli povratak našem treneru Nenadu Maksiću. I mislim da nam postoji veliki put za play-off i nadam, mi smo uvjereni da ćemo to uspjeti da uradimo. Hvala Matija, ako nema pitanja, dao bih reč kapitanu Dubrovčice, Aleksandru Marinkoviću. Hvala, dobro večer svima. Gospodine, pre svega bih htio da čestitam Nenadu Maksiću na povratku na klupi Partizana, jedno veliko rukometno se vratilo. Mislim da je to dobro za naš rukomet, za Arkos ligu. Mi smo iznenadili igrače, mislim, Partizan imao, eto, više sreće, ako mogu tako da kažem. Mi smo u Beogradu slavili jednu golu razlike, 12 sekundi pre kraja iz penala. Ovdje se to vratilo, ne iz penala, već iz kvalitetne igre bili su svaki čast. Radi se izuzetno mladim momcima, večera su pokazali da nisu mladi, da su sazreli. U ovakvoj atmosferi igrati pred sigurno 4000 ljudi i ovako se držati, ja još jednom čestitam od srca našim navijačima, se ovim putem izvinjavam, ali imaju 7 kola, mislim da ima šanse da Dubrovčica proba da uđe u play-off. Drago mi je da je utakmica protekla u izuzetno fer i korektnoj igri. Obeju ekipa, jedan incident, jedna bačena, ne znam, predmet na teren i mislim da je večera se rukomet povedio. Drago mi je da su oni osjetili čari ove atmosfere u Leskovcu i poželio bih im puno sreće u nastavku prvenstva. Ako nema pitanja, igrači mogu složiti u ovom sečionu. Sada će se obratiti trener rukometa Bluea Partizan, povratnik u srpski rukomet, Nenad Maksić. Dobro, ja bih neću mnogo rukometu jer mislim da smo mi onako jedan trenutku imali jedan spad vidi što je normalno za ovako mladu ekipu. Mi smo to preživjeli na neki način, naravno možda malo golom, malo sreće, malo sve, ali čestitao bih prvo igračima, mojim mislim, igračima, mladim, jako mladim. Mislim da je kapitan Dubrovčice lepo rekao da su pokazali večeras da jesu mladi, ali su jako zrelo odigrali u ovakvoj atmosferi koja mislim da skoro nije viđena u Srbiji. Mislim da neće imati prilike, neću da kažem do sljedeće sezone, ali mislim da i čak nisam siguran da je još jedna ekipa ovdje sigurno i u igri za borbu za plasman u play-off, tako da ja bih voleo da se još jednom vratim u Leskovce. Ja sam poslednji put ovdje bio prije 30 godina i jako mi je rado nakon lepe uspeo na vežu i tad je bilo isto dosta publike, ne ovoliko, ali nadovezu ću sad ono što sam rekao, znači publika je fenomenalna, mislim da je sve rečeno, bez incidenta, bez ružnih reči, ekipa, Dubrovčice, obzirom da je starija i iskusnija, naravno bez ikakvog incidenta, grubog faula, da kažem čak i mrkog pogleda prema tim klincima, koji su stvarno klinci za njih, ja mislim da kapitan Dubrovčice u vratno velikoj većini može da bude i tata, tako da je to jedna stvarno fenomenalna stvar što sam učera zesila, kažem neću mnogo u rukometu, mislim da smo taj još jedan krizni trenutak pregrmili, na kraju pobedili, mogu je možda i drugačije da bude, ali mislim da sam moram samo da bude zadovoljan, to je mlada ekipa i kao što rekao Pižurica, borba nam predstoji, ali dobro, trebamo da budemo realni. Ovo je jedna utakmica na njihovom maksimum, tako da nas čekaju, mislim, još mnogo teške utakmice, mislim protiv iskusne ekipe kao što je Kostolac, kao što je Šabac za sledeće kolo, to su iskusne ekipe i uvek je teško igrati mladim igračima takve ekipe. Kažem još jednom, neću dugo, zahvalit ću se znači još jednom i navijačima i publici u Dubrovčici koja razume rukomet, koja zna kako se navija, vrši pritisak, naravno na kraju našim navijačima koji su nas sačekali i pre utakmicu u velikom broju, naravno u hali navijali od prvog do poslednjeg minuta,
mislim da to mnogo znači u klinicima i da ovako nekoj posvedi sigurno svako bih da možda i više od onoga što realno može. Još jednom želim Ljubočici sreću u nastavku i ne kurtozno, ali da zbog mnogo stvari se još jednom moje vidimo u Leskovcu. Hvala Tomasu Marciću, sada će vam se za kraj obratiti i trener za ovoće ekipe Saša Petić, izvolite. Dobro večer, da vas pozdravim sve. Naravno da čestitam svom drugu iz recimo detinjstva. Zajedno smo nekad bili u nekoj pionirskoj reprezentaciji Srbije, nema pojma 89-92, ne znam sada je tačno. Čestitam mu od srca, vratio se, uzeo bodove na ovakvoj jednoj utakmici, gde je stvarno njegove ekipa sazrela do maksimuma, znači dečaci koji su odjednom postali zreli momci. Za razliku od nas, koji smo očigledno sagoreli, nismo bili dobro psihološki pripremljeni za ovu utakmicu, definitivno. Većina igrača, bitnih igrača za našu ekipu je sagorela i to je to. Partizan je zasluženo pobedio, nema sreće, nego zasluženo. Znali su šta su hteli, to su i dobili, uradili, uzeli bodove. Čestitamo srca i želim se najbolje. Saša, Ljubočica je prvi deo sezone završila kao četvrta. Da li se i koliko sa ovom utakmicom stvari menja? Pa ne znam, mislim da razlika bodova je bila 3 bodova. 3 bodova, znači i dalje ćemo ostati verovatno na četvrtoj poziciji, ali naravno imamo, sad su gostovanja malo nezgodnija, ekipe se već bore za opstanak, za play-off, nemam pojma. Sve je teže i teže. Najlaže. Šta je sledeće? Sledeće, ja mislim da gostujemo Rudaru Kostolac. Rudar Kostolac. A Partizan? Šabut. Ne. Beograd. Ja mislim da je Kostolac možda, ako je tačno pobedio, ako je tačna informacija, moguće da neko, ili se nas učinio, možda pobedio Kostolac u Pazaru, ne znam. Mislim, kad sam prolazio nekoj komentarnicu ovdje na terenu, tako da, ne, moguće da neko, ne, čuo sam sigurno spobedio, moguće da neko, loše taj što je premeo, loše ovo čuva. Tako da ne znam, može da ne znam, ne znam. Tako je pobjeda Rudara, to su 24-27. Upazan. Sam znači da, mislim da sam na kontru toga je rekao ovo što mislim da se još jedna ekipa uključuje sa nama sad i to je super jer imamo svi šanse, ne može, niko nije siguran, neće, a i Peče lepo rekao da se svi sad bore i za gore i za dole. Svi šanse, ali kada će biti teče. Znači da, kao je pravo, sve teče. Hvala vam. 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 Hv